Emir Alić dolazi nam iz Tutina. Ima 33 godine. Ovde pored mene je njegov brat od tetke. Je li tako? Jeste. Nikome ni reč. Prva pesma. Dženala Lončarevića. Inače, Emir je prvi put na sceni emisije Zvezda Granta. Da ga čujemo. Koliko želim te, toliko nemam te. I svaki korak svoj, kad tebi vrati me. Nikome ni reč, kad potonem u bol. Da voleo sam te, al nisam bio tvoj. Nikome ni reč, kad potonem u bol. Da voleo sam te, al nisam bio tvoj. I šta nam ostaje od ove ljubavi, kad ono najlepše nismo doživeli. Nikome ni reč, kad potonem u bol. Da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Nikome ni reč, kad potonem u bol. Da voleo sam te, al nisam bio tvoj. Da izdržim ovaj mrak, da preživim ovu noć, ne bi bio samo bez tebe osvanulo. Nikome ni reč, kad potonem u bol. Da voleo sam te, al nisam bio tvoj. Nikome ga znaš, da nisam bio ja. Samo laku noć, to želim i za kraj. Bila je to prva pesma Dženala Lončarevića, Nema panika, nema ni da. Idemo na nešto drugo, iz 80-ih godina, prošlog veka. Plavi orkestar, ako su to samo bilo laži, malo drugačiji ritam. Đole Marije hvatio ritam, a i on pokazuje tamo kad Grand produkciji. Mili mu daje podršku takođe. Život ide dalje, život brzo prolazi. Osjećam da to više nisi ti, a ni ja. Možda bi mogu pokušati ponovo, a bojim se da ovaj je put gotovo. Samo ti mi ubrzavaš disanje, jer se ja još uvek palim na tebe. Yeah. Ako su to samo bile laži, lažimo se, bar još malo. Ako su to samo bile varge, varajmo se. Tebi se baš pevalo. I to se videlo, i ti si igrao i osvojio si dva glasa. Podrška od Cece i od Đorđa Davida. Hvala. Treba nam tri glasa. Dobro, predstavi se. Ajmo polako.
Zovem se Emir Alić, dolazim iz Tutina, imam 33 godine. Dobro, lep repertoar, to svakako. Malo si promenio ovaj večeras muziku ovde, to nam se svidelo. Ja sve gledam ovamo prema Miliju i prema produkciji, ne bi li se nešto desilo s tim trećim glasom, ali naravno oni jedini su ti koji mogu da donesu odluku. Ali dobro, ajmo redom, da vidimo, će da komentarišu ili da... Mogu li ja? Jedna ravna linija. Ti, možda si ti želeo da pevaš, možda, si, možda tebi bilo i lepo, možda se i Sanje tako učinilo. Međutim, to do nas nije došlo. To je bilo jedno standardno, polukorektno pevanje koje može da prođe i ne mora. Ali u suštini ništa za što možemo da se uhvatimo. Niti vrhunska intonacija, niti ne znam ti nija kakva energija. Naprosto do nas nije stiglo ništa. Bilo je okej, okay, nisi dobio panik, nije nam smetalo, ali i nedovoljno da... Evo, u ovom trenutku dobiješ mentor, osim ako te produkcija ne, ne, ako ti oni ne pomognu. Emire, ja mislim da si ti jedan srednje talentovan momak koji bi uz mnogo rada mogao da bude nešto. Uz mnogo, mnogo rada. U redu, hvala. Viki, šta kaže Viki? Najviše bi se složila sa Marijom, a to je u ovom poslu bolje da smetaš, bolje da ne valjaš, bolje da nekog nešto iritiraš. Ili da se nekom, to je uvek najbolje kad se nekom to jako dopadne. A kad ne izazivaš nikakvu emociju i nikakvu reakciju, to je nešto najgore što može da te snaći. Niko ne može da kaže da ti ne znaš da pevaš, taman posla. Ali to nije ništa što bi doprlo do nas ovde, a kamoli do nekog slušalca koji ima u ponudi kad uđe na YouTube ili pusti radio u autu ili bilo šta, znači zilion pesama da bira. E sad, nešto na sebi treba da poradiš, ne mislim da trebaš da odustaneš i ne mislim da ovaj posao nije za tebe, daleko od toga, samo da nešto u sebi probudiš, da vreme, proradi, vreme, da se cimneš i onda ovaj, da dođeš ponovno. Šta Bosko kaže? Evo, mislim da je dečko ima lijepu boju glasa, da naročito u drugoj pjesmi pokazao jedan onako jednu pjevačku pokretljivost, što je jako dobro u odnosu na prvu pjesmu. Malo je u visinama prva pjesma. Međutim, ja mislim da ti od tebe može da se iskleše dobar pjevač i samo je problem 2-3 probe i to je to. Da. Ceca i Đole su dali. Ceco, ti si dala glas. Da. Pa meni se on dopao. Meni se on dopao. Ja sam čula nešto u njegovom glasu, zato sam mu i dala glas. Ovaj, šta znam, mislim da tu male korekcije moraju da budu. Ovaj, zato i služe ovde, postoje u stvari mentori, ali mislim da on apsolutno nije za ispadanje. Ja sam nešto čula, naravno, da, uz uvažavanje mojih kolega, ali ja sam nešto čula, da, i u to sam poverovala i verujem i mislim da ovaj dečko zaslužuje da prođe. Pa ja isto mislim da ovaj dečko nije za ispadanje, koliko ono, šta tako znam, je, ne znam. Evo, Đole, šta kaže Đole, da čujemo Đoleta? Pa nije za ispadanje, ovaj... Ja uzimam uvek u obzir u prvom krugu i tremu i ceo taj haos. Ti si prvi put u ovom takmičenju. Da, ja sam. Ma da, ova svetla kad opale, pa misliš da si došao u Njujork i tako dalje. Ali sad kad su se podigle ove zavese i zidovi, pa kad vidim i sliku, ti si me podsjetio na jednog mog neprežaljenog, mnogo ga volim, ovaj, na Šošea, na Adija Šošea, vizuelno ovako kako izgledaš. Ovaj, da li možeš da budeš tako dobar pevač kao on, ne znam, ali mislim da si interesantan i da može da se radi. Apsolutno, ove visine su mi onako bile lepe, začkoljica, lepa začkoljica. Da, hvala puno. Hvala. Da, dva glasa, nedovoljno, ali tu je produkcija, evo, čujemo šta kaže ovaj. Pa gledaj, Emire, ti si izašao uplašen skroz. Znači, nisi se pomerio, gledao si tu metar ispred sebe. Ja sam ti počeo zviždim, počeo sam da plešem ovo sve, ti si se upalio i stvarno vidi se da si počeo da se oslobađaš i sve to, ali pevanje je ostalo na istom. Upalio i izgoreo. Znači, sve se desilo sa Sabinom, ali tu je trebalo i pevanje da se oslobodi, ali nije. Što se mene tiče, za mene nije, ali ako Saša znači... se slaže nekom od njih, Đorđe ili Ceca, da se da... Ja bih ga spasio i dao njima, ali za mene nije. To je bilo pitanje za sudiju.
Hvala tebi, a ovo je bilo upućeno Saši. Pa daj ga meni. Lep je. Ajde, ajde, sudija, novo ja pravilo. Ja ne želim. Ajde, bre, šta ti to? Tamar imam jednog iz Novog Pazara, ja, drugog bi bilo iz Tutina. Da ovaj dečko ispadne. Da. Daj ga meni, ja nemam problem, meni se on dopao. Ali, ali krše ajde. Se pravila. Ajde, kad neće, bolje nego da pobiš. Krše se pravila, ne može. Dobro, ovde je jasno, prema propozicijama, šta zaista krši? Nisi prošao, pravila nije te, nije te produkcija uzela. Neće biti prvi put. Ali ja kao sudija smatram da ti treba da ideš dalje, stvarno. Evo, da! Mi... Da! Da! Ali ideš kod Svetlane. I je dobro Svetlane. Tako je. Ova odluka sudine nam se dopada. Čestitamo. Odlično, odlično. Hvala. Hvala puno. Hvala tebi. Pa ajde, ovo poverenje koje su ti ukazali, gledaj da sledeći put vratiš. Normalno, idemo troduplo. Do finala sad. Da ćemo. Do finala. Da ćemo. Da ćemo. Da ćemo. Sam sam da govori. Odlično. Bravo. To se traži, bravo. Ne, zato što smatram da ovaj dečko uz mentorstvo može zaista da napreduje. Može, to je, to je ono što je Bosanac rekao i ja se sa njim apsolutno slažem. Naročito mu je bio dobar, ovaj, dobar mu je Sforcato bio na, na par mjesta. Šta? Šta si rekao? Opet je googlao nešto. Šta je rekao? Šta si rekao? O, ljudi moji. Pa šta si rekao? Sprcato, šta? Sprcato. Sad je zovem odmah. Sprcato te... Objasni, veliki producent. Ajde. Ali izvršni. Sprcato te, Bosanac. Dobro, idemo dalje, ajde.